dobrodošli novi klip. U današnjem klipu ću vam pokazati kako napravite stalak za vašu akubušilicu. Evo dakle da vidite kakav će to stalak da bude. Sad ću prinesem sad potreban materijal, pa vidjet ćete kako će to izgledati. Yeah.
to je lijepak. Evo dakle, da vidite šta će mi biti potrebno od materijala. Ovdje imamo 4 uske daščice, može ko se koristiti 2 široke, ali ja čisto zbog reciklaža materijala ću koristiti ovako po 2 uske. I jedna ovako malo veća daska. Ne mora veća od ove uopšte, znači dovoljna je. Ako pravite za jednu bušilicu, ako pravite za 2, treba će malo veća daska. Pa hajde da imamo kako se ovo pravi. I da, zaboravio sam najvažniji deo. Treba će vam jedno parče cevi, ovako može i ova kartonska ili plastična. Možete nabaviti u prodavnicama koje prodaju na najlone i tako to, na to se namotavaju najloni, samo tražite, verovatno imaju pa ću vam prodati ili dati, ako i ne treba. Tako da, eto, to je bilo to od materijala, hajde imamo kako se ovo pravi. Evo dakle da vidite kako se ovo pravi. Treba će vam, pošto ja nemam, rekao sam 2 šire, koristit ćemo 4 ovako malo uže daščice. Samo da ih uklopim da imaju istu širinu. Će biti isto. Dobro je, bit će. E, sad samo provjerimo još ovo. Dobro je, bit će to dobro. E sad, kako ovo treba da izgleda? Koristit ćemo, naravno, aku, jer zašto bih razvlačio kabel. Dobre. Sad ćemo da izbušimo ovdje jednu rupu, stvari kako će ovo stajati ovako. Izbušit ćemo 2 rupe. Jednu tu rupu i jednu posle ovdje gore, ali tu ćemo kasnije kad budemo prišrafili već prvu. E sad, sklonite ovo đubre. Tako. I sada ćemo da izmerimo otprilike. Na ovom gornjem delu ćemo ušrafimo. Evo, ja ću otprilike da stavim. Samo, zamolit ću kamermana da mi doda olovku sa tezge. E, hvala. Ovako, stvari sam udali ravno. Sada ćemo ovako da ušrafimo ovaj deo, ali prvo moram da stavim nastavak za šrafljenje na aku. Koristit ćemo malo veće šrafove da bi bolje držali. E sad će meni trebati pomoć jednog od kamermana da drži ovo dok ja ušrafim. Vidjet ćemo. Evo ovako, držiš samo ovako odozgo. Sada ćemo samo da ušrafimo. Ovako. Tako. Držio. Stavim po 2 šrafa za svaki slučaj. Tako, to je to. Sad ćemo stavimo i sa druge strane na istu razdaljinu od vrha. To je oko 3 cm. Tako.
Evo ga, dakle vidite. Ovako će to da izgleda kad se bude ušrafilo. Znači vidite. E sad, samo treba da obeležim i sa druge strane da bih ja vidio dok... I sada opet kameran će morati da pomogne malo sa držanjem. Samo da je to lepo uklopim. E, sad možeš da držiš to gore. Drži pravo lepo, gdje čoveče. Tako. Idemo sada da ušrafimo... Evo dakle, sada ušrafimo samo još ovu drugu dasku. To je to. Sad samo pored ove pridodamo još jednu dasku, to je ovako, da stoji pravo. Tako. Drži ovo. Sada ćemo samo pridodamo još jedan, za svaki slučaj. Inače ovdje treba dođe dole još jedna polica. Ali trenutno nisam pronašao dasku za nju policu. Sad ćemo tu dole da udarimo u dašćicu, to je sletica da drži, ali to... Posle. Sada ovako, tu još jedna. To se uškrati ovako. E sada, pošto smo ostali bez baterije u ovakvu bušilicu, što je ironija, jel pravimo podlicu za nju. Sada ćemo da stavimo samo jednu letvicu ovako, tj. Daščicu da bude dole. I ovo da ušrafimo. Evo dakle, sada ćemo da isečemo letvicu koja će drži ove daske zajedno. Malo je ovo lošija letvica, ali nema veze. Dobre. Tako. Idemo sada nazad da ušrafimo ove dve letvice. Evo dakle, pošto se ispraznila baterija na aku bušilici, sada ćemo nastaviti sa ekserčićima. Nisam je ništa. Daj mi oku! Ne treba. Ti broj stio, no, ono, čvrlo me.
Sada je ostalo još da ušrafim. Sada ćemo uradimo na sljedeći način. Stavit ćemo ovo ovdje. Ovako. Morat ćemo da pomerimo malo ovu rupu, pošto nismo... Da, izgleda ćemo morati je pređemo na običnu bušilicu, jer jako prazna. Zamolim samo kameramana da doda odatle bušilicu i držku tu od bušilice. Tako. Vraćamo se na staru bušilicu sa kablom. Nastavljamo dalje. Tako. Krećemo. Dakle, vidite kako smo ovo napravili. Ovdje imamo tu cijev koja drži bušilicu, znači samo stavite bušilicu ovako ovdje. Ovdje gore možete staviti jedan, recimo, stavite punjač i da dovedete ovdje dole jedan produžni kabel. Sad ćemo mi to da uradimo da vidite kako će to izgledati prilike. Ne znam gdje mi je produžni, neću sad tražiti, nije bitno. Uglavnom, ovdje ćete staviti jedan produžni kabel, ovdje možete staviti neki kontratek, pošto malo je... nesigurno, tako da, eto, i to je bilo to za ovaj klip, ako vam se klip svidio, lajkujte, šerite, subscribeujte se, ja vidim dosta, imam, mislim, vidi se u analitici da je 93% gledalca da nisu pratioci kanala, tako da subscribeujte se, mnogo će da nam znači, posjetite Facebook stranicu, ostavit ću vam link u opisu, i do sljedećeg klipa, veliki pozdrav!